Gospodine ministre, ovde se zaista situacija komplikuje i vi morate kao ministar da objasnite svim narodnim poslanicima da nije svrha centra i danas u čitavom svetu da takve operacije se ne rade samo u svrhu poplava, požara, već i mogućih terorističkih pretnji, pretnji koje mogu da izazovu nemir u našem društvu. A šta ćete veću pretnju od izjave Rasima Ljajića da će da gori Novi Pazar ako ne pobedi njegova isuljena koalicija i Ugljaninove izjave koji je u koaliciji sa vama, gospodine Marinkoviću. Pratim vas juče i danas. Pokušavate da se operete od Sulje, nemamo sa njim ništa. Kako nemate? Potpisali ste koalicioni sporazum. Ovaj Bačevac koji je do malo pre ovde pričao koje kakve gluposti je lično u ime liste za Evropsku Srbiju, jeste ga vi, gospodo, iz Srpske napredne stranke uveli na tu listu, izjavio da je to normalno i da će doprinati pomirenju. Jer pomirenje to, gospodine ministre, što Sulejman Ugljanin proziva sve Srbe u Raškoj oblasti i kaže da su oni, ja moram to da citiram, to je zastrašujuće, fašistički pioni, svi Srbi koji rade u institucijama države Srbije u Raškoj oblasti. Znači, to su i Predrag Terzić, gradonačelnik Kraljeva, i Ignjat Rakitić, predsednik opštine Raška, i Nebojša Simović, načelnik Raškog upravnog okruga, i Gradimir Nedeljković, član veća u Novom Pazaru, i Tihomir Ratković iz Srpske napredne stranke takođe, koji je član veća u Novom Pazaru, koji kaže Ugljanin, vaš koalicioni partner, vaš i Rasima Ljajića, da su spremni sve da urade na mig Rusije i da su oni u osnovi četnici. To što su u osnovi četnici, ako jesu, svaka im čast. A to da vi treba konačno, gospodine ministre, da preduzmete kao ministar policije, pa eto, razgovarajte sa Rebićem, vašim direktorom, sve što se tiče vaših sa terena operativnih saznanja, za sve ono što iznosimo danima i za ulogu Rasima Ljajića na čelu ozbiljnih ljudi s ozbiljnim kapitalom. Javit će se sad ovaj Mijatović, Pera, Mika, ne znam ko sve iz te njihove poslaničke grupe i reći će kakve to ima veze, pa on nije nijednu kokošku nigde uzeo. Znate, mi nismo deca i nismo naivni. Sad je gospođa Obradović predsednik tog odbora. Ja sam zamenik jednog člana, to jest Momčila Mandića. I skupštinski odbor dobija veoma poverljive podatke. O akciji Geto smo pričali. Vi kažete, gospodine ministre, svi ti ljudi koji su procesuirani, niko nije pomenuo njegovo ime. Pa u čim rukama je i dalje, nažalost, najvećim delom, koliko gospođa rade to, 80% tužilaštvo i pravosuđe, u rukama žutih koji su ih dovodili i koji čuvaju i drže kao, njega kao vodu na dlanu toliko godina. Hvala. Mislim da nije korektno da se tako odnosite prema meni. Znate da ne mogu da vam odgovorim. I vi koristite priliku što nemamo kolege Veroljuba Arsića koji ne može da vas zameni, a nema mogućnost. Nemojte da koristite. To nije u redu, niti je parlamentarno. Kad budem seo dole u klupu, slobodno me prozovite po imenu i prezimenu, pa ćete dobiti adekvatan odgovor. Hvala. Povreda poslovnika, dr. Milorad Mijatović. Prijavite se, molim vas. Znate, teško je raspravljati sa nekima čija je jedina istina laž. Samo laži, afere i samo tako ta stranka radi i čini. Ono što je sigurno, to je zbog toga su oni i gubitnici, gubit će sve izbore, kao što je bilo u Beogradu, kao što je bilo i 2014. samo zato što svoju politiku baziraju na lažima, a neće da uzimaju argumente. Ja zahvaljujem gospodinu ministru koji je bio nedvosmislen, koji je sve rekao što treba i odmah da vam kažem, ne možete i nećete nas dekoncentrisati. Borit ćemo se dokazati da niste u pravu, da činite loše za Srbiju i upravo zato ste skrajnuti iz političkog života.
Ono što mi činimo i što ćemo činiti i zašto podržavamo koaliciju i zašto smo u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, zbog istine, zbog Srbije, moderne, evropske Srbije, u koju ćemo sigurno ući, a vi nas nećete ometati u tome, jer nemate tu snagu. Mi zbog rezultata koje ova koalicija postiže, što vama veoma smeta, želeli ste da uđete, ali vas više niko neće. Vi nemate kvalitete da biste bili u jednoj takvoj koaliciji koja se bori istinom, koja se bori za Srbiju. To želim da vam kažem i ne mislim vam puno odgovarati, jer sam svestan činjenice da se vaš patriotizam meri dubinom džepova koje imate. Zato kupujte kuće, rešavajte sve svoje lične probleme i ostavite Srbiju da ide u modernu evropsku državu, državu gde će se poštovati red i zakoni. To je ono što želim da vam poručim, a nećemo na svake vaše stvari odgovarati, jer jedina istina koju imate je laž i sve bazirate na laži, aferama i tako i postojite. To je ono što morate da znate i to ćemo vam uvek reći. Hvala. I nećemo odustati. Hvala, profesore Mijatoviću. Smatram da nisam povredio poslovnik. Da li želite da se Narodna skupština Ne? Hvala. Vjerica Radeta, povreda poslovnika. 27 stav prvi. Mora malo kad se predsedava da se vodi računa o poslovniku i o primjeni poslovnika konkretno. Vi se žalite malo pre da ne možete odatle da odgovarate zato što kažete nema gospodina Arsića da vas zameni. Pa ja sam jedan od potpredsednika. Evo, ja mogu da vas zamenim, a vi slobodno dođite ovde i branite ovu koaliciju Ugljanin-Ljajić. Ja mogu gore da sedim, jer ovi svi iza mene kolege mogu da govore isto ovo što govorim ja, tako da nemamo taj problem. Što se tiče komentara da smo mi skrajnuti, ne znam gde smo skrajnuti, evo nas u sred sale, čujemo se više nego svi ostali skupa, govorimo, objašnjavamo, otvaramo afere, nego šta? Otvaramo afere zato što nećemo da bilo koja afera ostane pod tepihom. I samo zapamtite, svaka afera koju smo otvorili je i doživela svoj konačan ishod i konačno rešena. Biće tako i sa ovom, ništa ne brinite. Ali, znate, ako mislite za neku političku stranku da je skrajnuta, šta vas briga onda šta misli neka skrajnuta politička stranka koju niko neće, koju niko ne sluša, koja može eto tako da priča, a niko ne uzima ozbiljno. Bojim se da je sve suprotno od toga. Zapravo ja sam sigurna, ali i gospodin koji je malo pregovorio je toga svestan, pa onda pokušava da nam objasni kako mi, jeli, zbog nekog slabog rejtinga, mi nećemo više biti u Skupštini ili već šta su nam govorili. Mi se nikada nećemo prodati zarad vlasti. Mi smo stranka moralnih ljudi, patriota, nacionalista, ljudi čistog obraza i ljudi sa obrazom. I mi, evo, bacamo rukavicu, izađite sami na izbore, a mi ćemo sami kao i uvek što smo izašli. Pa da vidimo gde ste. Vi koje vuku na listama vladajuće koalicije, vladajuće stranke. Vreme. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje o mojoj povredi poslovnika? Ne, hvala.